Ono što je dobro da se kaže da bi građani Srbije znali jesu situacije u kojima će se građani Srbije naći posle izvršenih izmena koje moramo da uradimo zbog donošenja ovog zakona, a to je najpre situacija da će se određeni broj građana naći na svojoj staroj, odnosno nekadašnjoj adresi, i to oko 52.000 građana. Dakle, oni neće moći da glasaju tamo gde su se preselili, već će moći da glasaju u onim opštinama, odnosno gradovi iz kojih su se preselili. Druga situacija se odnosi na one građane koji su se preselili iz lokalnih samouprava u kojima su održani izbori 17. decembra 2023. godine, tako da zapravo sa njihovim, uslovno da kažem, vraćanjem na stare adrese, oni će izgubiti biračko pravo, odnosno neće moći da glasaju 2. juna 2024. godine. To je posledica koja je jako velika, u smislu da vi građanima gasite biračko pravo, odnosno to nije biračko pravo koje će se ugasiti za sva vremena, dakle oni će posle 2. juna naravno imati biračko pravo i moći da ostvaruju svoje biračko pravo, ali ipak reći građanima da neće moći da glasaju 2. juna i da neće moći svoju izbornu volju izraziti na taj način je jedna posledica koja je usledila samo i isključivo zbog zahteva opozicije. Dakle, sve ovo što se sada dešava je isključivo posledica zahteva opozicije, koji su smatrali da neki rok bi trebalo da bude 3. jul 2023. godine. Dakle, svi oni koji su se preselili posle 3. jula 2023. godine će morati da se vrate na svoja stara prebivališta, odnosno više od 10.000 ljudi će izgubiti pravo da glasaju 2. juna. Ono dalje što nas očekuje jeste pre svega naravno posle izbora jedno unapređenje sistema i da nađemo mogućnost na koji način mi sada moramo te ljude da vratimo na nove adrese na koje su se prijavili, zato što su se zapravo ljudi preselili i u budućnosti će verovatno želeti da glasaju u tim lokalnim samoupravama, tako da za Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave posao ne prestaje ni posle izbora koji će se održati 2. juna i mi ćemo nastojati na tome da zaista to uradimo što je efikasnije moguće. Takođe smo imali i sastanke sa radnom grupom za unapređenje izbornog procesa koja je formirana pri Odboru za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Međutim, kod njih postoje neki disonantni tonovi, oni malo nastupaju kao radna grupa, malo su nastupali nekako posebno članovi te radne grupe, pa su nam slali dopise. Mi smo sve zahteve njihove ispoštovali, imali smo sastanke i zasebno sa članovima radne grupe i sa radnom grupom kao jednim timom koji bi zapravo trebalo da nadgleda čitav ovaj postupak, i imamo zaključke sa tog sastanka. Zaključci su da radna grupa može da dođe u Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, da se upozna sa sistemom, da se upozna sa postupkom, na koji način se vodi birački spisak, to će im referenti sve objasniti. A što se tiče kontrole, odnosno nadzora, dogovorili smo se da napravimo jedan plan gde će oni imati određeni vremenski period svakoga dana da mogu da dođu u ministarstvo i da proveravaju ljude koje nam oni daju, da žele da ih provere gde se nalaze u ovom trenutku u biračkom spisku, odnosno na kom mestu će glasati. Što se tiče izmena koje se odnose na odbornike, na odbornike se ne odnose izmene u smislu njihovog vraćanja na nekadašnje adrese koje su imali pre 3. jula 2023. godine. Tako da se te izmene odnose samo, ne odnose se zapravo na kandidate za odbornike, odnosno odnose se na građane koji nisu kandidati za odbornike.